sam je. Grandmaster D. Tako je, i vraćamo se za sekundu. I nastavljamo sa našim minim igrama. Tako je. Ovdje je fora da ubijete dosta krava i kokošaka, Tako pošto je. krave nose 3 poena, a kokoške 1, a ovo što piše 50% kao smanjite 50% od A što? koliko imate poena smanjava 50%. Fora. Znači ako imaš 0 dobiješ 0 opta. Kako lago, brate. Teško je ovo igra, pošto ova krava ako ti pobegne, najgore ako udariš ovu kokošku. To znam. Ubiše mi kravu. Kravo, kaži mu. Koji ću ja biti? Ja, četvrti sam, mislim može. Ja 15. Au. Okej. Ovo je ono, crveno, svetlo. Kao fora kao semafor, sad ćete vidjeti. Da. Evo, čim je ovako zeleno, onda smijemo da idemo. Piše go. Kad bude žuto, evo, ovako mora da stanemo. Vidi, vrati mu. I meni isto. Čim piše stop, onda mora staneti skroz. Ne smijete mrdati. Vidi opet. Nemam pojma što se sve desi. Kibabove. Može. To mi je 18. ovo. Ja 22. Vrati. Ovdje smo mnogo loši. Ja ovo nije loše. Jeste. Meni se sviđa. Meni ne. Ajde probamo da budemo prvi. Najgore što sam u početku ništa ne vidim. Čekaj se pomere ovi malo, brate, kad ću ja da pokrenem. Vidi, ja ne mogu da igram, majke mi ovo. Što? To je teško za mene. Boga mi, evo, prošao si upravo pored mene. Mislim meni secka. A ovo je 7. Ja 17 je, pa ti vidi. Loši smo. Šta je ovo? Češće. To. Moja omilja. Moja mini igra. Jedna od omiljenih. Ne. Sad zezgo. Ali omaš lika sad. Ja vam mašu jednog lika za sve pare, majke. Daj mi strelu, džubre. Ajde strelu. Vidi ovo, neće mi da strelu, pa to je. Brate, mogu li strelu dobiti danas, man. Ja. 3 strela. Ja jedno. A ne. Mislim, dugo igrao meni. Mislim, ja. Samo me ne nađu. Ja. Ste ubili? Jesu. Kod zelenog u ćošku. Kod žutog u ćošku, stvari, pardon. Ja gledam zeleno. A To sam je ga, njegova taktika. sam ga skinuo, si vidio? Da. Šteta. Koliko ih je ostalo još? 4. Ti i još 3. Evo ti ga tu, pazi. Evo me gore. Vidim. Drži se tamo. Evo ga... Svinjosla. Lignjosla. Svinjosla. Nisi lignjosla, nego svinjosla. Jesam. Jes. Ja znam to da jesi, a ti ne znaš. Ovo stvarno nije dobro. Idemo se zakucamo ovom u jezik. Neće dalje. Neće. Neće. Ajde ko mušica. Ali... Begaj. Juri me svinje. Jeste. Roža! Aj, još bojih je ostam, ajde više. Vidiš me. Aj, ne vidim me. Roža! Ja 17.
I ja četvrti. Opa. Čut. Ne, dobro je. Ja zadnji. Čoknut, ja sam sad, posljednji put kad sam igrao, bio sam, brate, 17, ali... Treba da nisi Možda 9. sam obično među prve 3. Evo ga, moj konj direkt u vodu. A ti tata kupio to da ideš u vodu. Ja, A ti tata bio šuter. te. Smej se. Brate, nisam zadnji, ej. Čovječe, nisam... To, brate, nisam. Jesam zadnji ko sam vodio, možeš neću da igram više. Evo, ljudi, ja se ovdje prede. Stvari, ajde, točkarat ću malo. Ne, pao sam ja. Čisto da upoznam kakav je server, da znam da nas, za sljedeći put. Evo, slučajno sam pao, treba sam jedan forward da uradim, ali sad ko zna koji će biti. U, brat, Biće 13. opet Brat sam su- u vodi. Ja sam... Koji sam ja? 11. Ja 25, zamisli to čovječe, kako se kralje svak mi da. Vodi zbog tamo. Toga. Ja, čekaj. F5. Duga sim, ovo je lakše mi je. Samo ne dobijem ja TNT, znao sam. Što volim kad zjebem, čekaj, ja. Ajmo, zuvaj, štoper. Samo nemoj na mene, to ja, čuro. Dobro ti je, ja. Da. Jasno. Za malo u Ja posljednji... sam isto. Znači, viš koliko mi fali u posljednju sekundi da predam. I meni isto, brate, ne mogu da vjerujem. Kako mrzim to kad mi tako u posljednjoj sekundi je. Kad tako u posljednjoj sekundi neko da TNT, nerviram se češće. Bum. Što on drugi predam? Nije. Šestorih isto. Nađi me. Lijepa da mi napomene da te traži. Ja tebe vidim, a ti mene. To je baš mi drago. Ohoho. Ajde što dvoje, ajde. Jej. Ja 14. I ja isto. Delili smo mesto. Opet s konjem. Joj, opet ovo. Opet ognjen. Ne. Kako se čuje čovječe. Ne. A se zabao. Lele. Meni šecka previše, to će vidjet će ovi u klipu gledalci. Znači, ne da mi šecka, a opet sam se zakucao. Ja sad treći. Znaš koji lagovi se dešavaju si na ovu. Konj mi šlajfa. I men. Ja sam još malo po prvi od pozadnji. Više ne izgleda su veći. Kako kažem, mislim 25. Drugi sam to. Borit se za drugo. Ovo ne. Treći si ga Sad pošlajfovo. vidio sam. Četvrti sam. Vidio sam. Treći. Ja četvrti, o ne. To, treći. Ajde konju. Ima šanse. Opa, ima šanse. Ne, nema šanse. Kako mi stigao? Kako se konj stalno zaglavi, konj jedan, konj pravi. Kiju pisan. Ne, bit ću četvrti, ja. Nema veze. Ja sam 19. čovječe, nisam zadnji, ej. Uspeh. Uspio brate, da se te... Aja, stolica. Vidite, muzički Minecraft. Muzički Minecraft. Ne mogu ovdje sviraj. Aj se stani sa sviranjem i daj mi... Našao? Ne. Uš napad, jebi ga, umro sam. Ajde, džuskajte vi tu to kolce, evo ti. Napred, bravo. Shit. Svaka čast. Gdje ja sad ću kupim? Ne vezi. Bori se. Jeste kupim. Kupit ću. Jeste.
Ja se sad izvinjavam, pošto smo mi snimali prvu epizodu preživljavanja. Tako je, ali Meni se nešto pokvarilo, ali kod Ogija ćete sve lepo vidjeti. Šta smo radili. idem ti Alex. Alex the Happy. Tako je. Tako se zove kanal. Da, meni je Grandmaster Pig. Zato sam znao i ja. Deception. Znači, ja se zovem Milan. Ja sam Ognjen. Vodo me Milan ime. Ću ga bijem poslije. Ja 7. Ja 15. I ju. Ja, ovdje gađamo ovce koje će padaju od ozgo ko kiša. Sad ćete vidjeti. Oinkim, pa ne znam se, evo, kreće, evo, akcija. Žurka. Akcija i reakcija. Treći Newtonov zakon. Akcija je i reakcija. Vidi ovo, ne mogu ni jednu skinem, brate. Nešto Ova volim. siva daje 15, ono najviše daje. Znam, ali ja ne mogu ni 2 da dobijem priče. Gle. Pa koju god da naciljam da pogodim, oni pogode, marš, vidi. Ovo je da gađaš crnu, to ne gađe. Maa. Dobro ti fora. Đuro divan si. Ode, ja sam posljednji ovdje, ja ne mogu ni jedno pogoditi video. Rati, brate. O, 4, hvala Bogu. I još 4. Ja 7. I ja 17, ti nemaš ni jednu, i ja 7 je. Kraj. Kraj. Pa, Pa, to je to za ovu epizodu. vidimo se u sljedećoj. Ćao.